u Slovenačkim gorama. Po mnogo čemu, ovo je možda najbolji roman Mirjam. Osim ljubavnog zapleta, roman krase neverovatno lijepi opisi Slovenije i dijalozi koji svojom sažetošću daju nov kvalitet njenom pisanju. Svaki njen roman je na svoj način poučan, jer jasno pokazuje razliku između dobrog i lošeg i daje moralnu pouku, pre svega namenjenu mladim devojkama. Nepravedno zaboravljena, skrajnuta na margine književnosti, Mirjam danas doživljava renesansu i zasluženo pleni duše hiljade čitalaca. Sudbonosna odluka. Auto je jurio belim drumom koji je vijugao kroz alpsku zelenilo Slovenije. U kolima su sedele 4 osobe, 2 starije žene i 2 mlade devojke. Gospođa s leve strane i mlada devojka preko puta nje ličile su jedna na drugu kao majka i kći. Obe su imale plave oči i kestenjastu kosu. Mlada je bila minijatura starije. Do plave mlade devojke sedela je njena vršnjakinja neobične lepote. Na njenom licu isticale su se oči, lijepe, kadifasto crne, velike, tople i setne. Možda se još nije mogla nazvati mladom devojkom, već devojčicom, ali njena razvijena bista, obliv vrati ruke, više su priličili mladoj devojci. Ona je ushićeno gledala na sve strane, nije mogla da skrije oduševljenje. Svaki čas se obraćala majci koja je sedela ispred nje. Mama, vidi tamo, onu crkvicu. Pogledaj one kućice. Kako je reka zelena kao smaragd. Mati otmene fizionomije sa finim profilom, prosedom kosom i blagim pogledom, uživala je u oduševljenju svoje kćeri i povlađivala je njenom ushićenju, posmatrajući sama lepotu Slovenije, koju su ona i kći sad prvi put gledale. A drum je vijugao pokraj reke i zelenih pašnjaka sa sočnim, svežim alpskim zelenilom. Sve se nijansiralo u zelenom tonu, od tamnih četinara koji su katkad izgledali crni do svetlo zelene boje bujnih pašnjaka. U zelenilu su se rumenele jabuke u voćnjacima, a poneki žuti ton ranih šljiva unosio je zlatne prelive u more alpskog zelenila. Kućice, kao da su se verale po bregovima i brdima, ličile su na igračke od gipsa sa jasno crvenim krovovima. Vetrić je pirkao, mirisan i svež, obrazi mladih devojaka su se rumenili, kovrđave crne vlasi crnoke devojčice leprišale su na alpskom povetarcu. Mama, vidi tamo, ono je sigurno sneg, kako je lepo, uzviknula je mlada devojka. Na Kamniškim Alpama uvek ima snega, reče plava dama. Ti, Daco, svake godine letuješ ovde, upita proseda žena svoju plavu prijateljicu. Ništa lepše od Slovenije. Odmoriš se i nauživaš u svežini. Neka je u Beogradu i najtoplije, ovde ne osjetiš žegu. I svako mesto ovde je pravo letovalište. Eno, tetka Daco, vidite, tamo se kupaju, pa imaju pesak. Svuda pored reke ima i plaža. Auto je prolazio pokraj kupača u raznobojnim kostimima. Neki mahnuše u znak pozdrava, a mlade devojke iz automobila uzvratiše. Auto zavio jednu okuku i malo se zanese. Proseda dama vrisnu. Joj, Daco, reci šoferu da pazi. Znaš da me je strah da se vozim autom. Bože, Biso, što si plašljiva. Ti drhtiš od svakog zavijutka. A kako ja, kod god se maknem putujem autom i nikad mi se, hvala Bogu, nikakva nesreća nije dogodila. Ma nisam ti, Daco, ja navikla i ovo truckanje ne mogu da izdržim. Bolje da smo išle vozom. Nije ovo mali put od Beograda. Ali autom je prijatnije. Vidi kako je sveže, a u vozu bismo se preznojavale. Pa još kad moramo da menjamo voz. Iznesi, unesi stvari, viči nosače. A ova vožnja prosto rashladi. I ne plaćamo voz. Zar nije bolje? Kako se ti osjećaš, Ivanka? Meni je baš prijatno, tetka Daco. A tebi, Cico? Ja sam ti pravi snob. Toliko sam navikla na auto kao da sam se u njemu rodila. Samo još kad bismo ti dopustili da šofiraš. Ne boj se, još kako bih šofirala. Da sam ja sama sa Dušanom, on bi mi morao ustupiti volan. Dakle, priznaješ da ti ustupa volan, a ja sam mu zapretila da ću ga otpustiti ako ti dopusti da šofiraš. Šofer je čuo razgovor pa se okreti i reče. Verujte, gospođo, samo sam jednom ustupio volan gospođici, jer znate, ni ja ne verujem u žensku sposobnost. Jao, Dušane, kako ste pritvorni, okrete mu se Cica. A meni ste pohvalili moju šofersku sposobnost. Šofer se lukavo nasmeje. Pa, gospođice, to mi je bila kavaljerska dužnost. Gospođa Daca mu strogo pripreti. Pazite, Dušane, drugi put da se to ne desi. Za volanom je samo vama mesto. Ivanka opet uskliknu i povuče mamu. Pogledaj onu vilu. Koji je ono stil? Gotski, odgovorio je mati.
Ovdje je svuda gotski stil. A tek da vidiš kad stignemo u banju. Što tu ima lepih vila, reče gospođa Daca. Auto odskoči, gospođa Bisa opet vrisnu. Kad se umiri, ona pogleda unaokolo. Znaš, Daco, ovo me sve više podsjeća na Tirol. Sjećaš se kad smo ti i ja bili u zavodu u Beču, pa mi pensionatkinje napravili izlet do Tirola. I tamo isto ovo zelenilo. Bože, kako je to davno bilo i šta se sve preživelo. Onda smo toliko idealisali, zamišljali najlepšu budućnost. Ti si je zbilja i ostvarila, ja. A ti, mama, zar i ti nisi ostvarila ideale kad imaš ovakvu kćer kao što sam ja koja te toliko voli? Okrenu se naglo, pade mami na grudi, zagrli je i zvonko poljubi u obraz. Gospođa Bisa se nasmija, oči je se ispuniše radošću i ona nežno pogleda kćer. Ja i moja mama smo kao drugarice, ona je moja starija sestra, reče Ivanka. A nekad je ona moja ćerka, a ja joj tepam, dete moje. Majčine oči se napuniše suzama. A ova moja drvenkata nije tako umiljata, žalila se gospođa Daca. Nije ni malo nežna, još i jogunasta, razmazila sam je. Trebalo je da budem stroža. Što ti, mama, umeš da se hvališ? Razmazila si me. Tata me više mazi, više mi daje novaca, usprotivi se Cica. I više te kvari, na tatu si samovoljna. Ja već predviđam da ćeš mi u banji držati pridike. Držat ću ti za sve što mi se ne svidi. A što se to, na primjer, tebi ne sviđa? Mnogo što. Neću sada govorim, neka i samo onaj dođe u banju za tobom, umeću ja da mu pokažem put. Ivanka se veselo okrete drugarici. A ko ti je taj? Najotmeniji mladić u Beogradu. Najotmenija propalica u Beogradu, dodade njena majka. To ti otac kaže. Pa zato što ti i tata imate sasvim drugačije pojmove o današnjim mladićima i o mom budućem mužu. Jeste, tvoj muž treba da bude inteligentan i ozbiljan mladić koji je završio školu, koji ima svoju karijeru, a ne vetropir i ženskaroš, tip top kako ti kažeš. Tip top, nasmeje se Ivanka. To čujem prvi put. Pa to vi mlade devojke unutrašnjosti ne znate. To Beograđanke sad traže, da je muškarac tip top. Vidiš, Biso, bolje što si ti svoju Ivanku držala strogo. Ja i ti smo sestro tetke, a pogledaj našu decu, dva sveta. Nemoj da je osuđuješ, branila je gospođa Bisa Cicu. Pa možda bi moja Ivanka bila takva da je otac nije poginuo. Naše prilike su drugačije. Njoj je bilo 1 godinu dana kad mi je muž poginuo. Ja sam ostala sa ono malo prihoda, samo kirija 2 kuće. A šta ti je kirija unutrašnjosti? Da su nam te kuće bile u Beogradu, gde bi nam bio kraj? Ali hvala Bogu, opet je moja Ivanka završila maturu. Ja sam se tetka Dacu zaista trudila ove godine i bila sam oslobođena usmenih ispita. Ja i Ljubinko, reče Ivanka. A to je tvog devera sin, je li Biso? Jeste, on je kod nas stanovao svih 8 razreda gimnazije. Malo nas je pomagao materijalno i moj dever. Čika je kazao, deco, ako položite maturu i budete oslobođeni, 1 njivu ću da prodam da provedete leto gde hoćete. Smejala se Ivanka. Kako je dobar taj tvoj dever, Biso. Razumeš šta je škola? On mi je, Daco, kao rođeni brat. Kad je moj jadni Milo je poginuo 1914. bila sam kao luda. Mlad advokat, kakva je budućnost bila pred njim. Ali rat sve preseče. Ah, mama, nemoj sada te tužne uspomene da pominješ. Vidi kako je lepo. Što sam srećna što smo došli u Sloveniju. Pa još kad ste nam vi, tetka Daco, pisali da dođemo, da idemo zajedno automobilom, nisam mogla cele noći da spavam od uzbuđenja. Radovala si se jer nigde dalje od Beograda nisi putovala. Naše letovanje uvek bilo na selu kod mog devera, uzdahnu dušu Ivankina mati. Pričaj, mama, kako i ja imam malu šteđevinu. 500 dinara. A kako si to uštedela? Upita gospođa Daca. Davala sam instrukcije nekim učenicima iz 5. razreda gimnazije. A ja nisam htjela to da joj diram, nego ona cijele godine ustavljala u Šparhasu za Sloveniju, reče Ivankina mati. Čuješ li, Cico, štedela i davala instrukcije, a ti trošiš mesečno više od 1 činovničke plate. Pa kad je tata stekao, zašto da ne trošim? Da ima sina mangupa, on bi mu sve proćerdao. A šta može jedna devojka da potroši? Toalete, parfemi, puder, slatkiši. Znaš, mama, šta predosećam? Da ćemo ja i ti u banji biti na ratnoj nozi kao u Beogradu. Ah, Cico, uzviknu Ivanka, nećete biti na ratnoj nozi. Ja i ti ćemo da šetamo po šumi, da beremo ciklame, da radimo pulovere. Što ja znam rad, a ponela sam i nekoliko knjiga. Umem i da radim akvarele. To nju neće ništa zanimati ako ne bude kavaljera i densinga. Onda nije trebalo da nosim ovolike toalete, čak i balsku. Pa da si mene slušala i nije trebalo da nosiš. Pa zašto onda idemo u banju?
Ideš da se odmaraš. Biso, ja prosto ne mogu da je razumem. Cijele godine samo dancing, matineja, žurevi, balovi, a kad dođe u banju, umjesto da se odmori i osveži u prirodi, opet to isto. Mene to ne zamara, smejala se Cica. Ali mene zamara. Nisam ja u godinu nama da svake večeri mogu da dreždim u dancingu dok mi ćerka igra. Ja idem u banju da se odmorim. Dosta mi je te huke, buke i jurnjave po Beogradu. Svake večeri ležem od ockar. Kad odem u banju, hoću da legnem, da se slatko naodmaram. A ja moram svake večeri s njom u dancing. Pa ja te ne zovem. Ja mogu uvek da nađem kavaljera koji bi me pratio. Ali ti hoćeš da si uz mene kao telohraniteljka. A ja sam pametna devojka, umem i sama da se čuvam. Da bi prekinula prepirku, gospođa Bisa se okrete svojoj rođaki. Jeli, Daco, kako sad stojiš sa nemačkim? Pa da vidiš, nemački sam zaboravila. Ali pored Cice i njene guvernante naučila sam francuski. Dosta dobro govorim francuski. A kako ti stojiš s nemačkim? Vrlo dobro. Nemački klavir dopunjavali su naše prihode. Posle Milojeve smrti bez ikakve diplome, samo sa pensionatskim obrazovanjem, rešim da dajem časove iz nemačkog i klavira. Pa ne samo to, nego sam davala časove iz crtanja. Svakako sam se dovijala. A ja sam, tetka Daco, pored mame sve učila kao da sam u pansionatu. Pa to je bilo korisno za tebe. Naučila je nemački, svira klavir i crta. Pa možda bih ja plaćala guvernantu za Ivanku da je otac živ. Ovako si ti bila i moja dobra mamica i guvernanta, uzviknuta Ivanka. Auto je upravo prolazio pokraj jednog sela. Bilo je puno malih koketnih vila, a okolo je vijugala reka. Iznad sela dizala su se visoka brda, a iznad njih plavičasti beli ogranci Kamniških Alpa. Eno jedne kafanice, hoćete li da zastanemo? Mogli bismo nešto da pojedemo. Sad su 3 sata. Do 8 stižemo u banju, reče gospođa Daca. Kako ti hoćeš? Gospođa naredi šoferu da zaustavi auto pred kafanom. Poručiše limunadu i maline. Jedna seljančica je nudila jagode. Gospođa Daca uze 2 korpice. Jao, malo da protegnem noge od ovog auta, sva sam izlomljena, reče gospođa Bisa. Sutra nećeš ništa osjećati. A da li ćemo dobiti sobe? Javila sam se, ne brini, sobe nas čekaju. Ja sam u toj banji dugogodišnji posetilac. Pogledaj kako je lijepo ovde. I ovde sigurno svet dolazi da letuje. Ja bih mogla i ovde da letujem, reče Ivanka. Kako ovde? Pa ovde bi čovek umro dosade, uzviknu Cica. Prava selendra. I ja bih, dete moje, mogla ovde da letujem, uzdahnu gospođa Daca. Da ne moram svakoga dana se stešniram i oblačim, nego slatko da se naodmaram. Ali s Cicom moram tamo gde je najotmenije i najelegantnije. Bože, Daco, hoću li ja imati novaca za tvoje luksuzne banje? Zabrinu se gospođa Bisa. Kad si sa mnom, nemoj da brineš. Znam, ali mi smo naučile na skroman život. Ja ne volim, pravo da ti kažem, to suviše otmeno društvo. Moja Ivanka je tako reći đak, ne zna ona ni za kakav provod. Ti si sav moj provod, mamice, uzviknu devojka i opet je poljubi. Gospođa Daca uzdahnu gledajući nežnu ljubav između majke i deteta. Šofer priđe. Gospođo, ja mislim da bi trebalo da pođemo. Sad je 3:30. Možemo. Šta ste vi, Dušane, pili? Špricer. Ustadoše i smestiše se u auto. Gospođa Bisa se okrenu šoferu. Dušane, molim vas, pazite. Ja sam Palančanka, nisam navikla na auto, pa premrem od straha na svakom zavijutku. Samo nas lepo dovezite, imat ćete od mene dobar bakšiš. Ne bojte se, gospođo, ništa. Nije meni prvi put da vozim ovim putem. Poznajem ga ja ovde svaki zavijutak. Auto krenu. Priroda je sada bila protkana ružičastom maglom sunčanih zrakova. Sve je bilo nekako sanjivo, melanholično, svečano. One su čutale u autu i divile se. Ivankine oči su imale ushićeni sjaj. Poluotvorenih usnica, rumenih bez karmina, ona je u zanosu gledala oko sebe, kao kad se prvi put gleda lepota prirode. Kad je sve novo, pa se boji da koji utisak ne propusti, da sve zapamti. Nije ništa govorila, ali oduševljeno pruži ruku, uhvati maminu i prošaputa. Kako sam srećna, mama. Auto pođe brže. Put se gubi u perspektivi kao beličasta traka i udarao samo po odnožju planine. Šofer pusti brzinu. Najednom iskrsnu okuka. On naglo skrenu, ali usred tog naglog okretanja auto se zanese. Začu se samo 4-struki krik i auto polete niz kosu padinu.